osvojiti sada ljudi narav! Draže vaše navijanje! Laka ulaz! Ples je bio! Da, vidimo sada šta će nam pokazati Mitko Vangelov sa Bećarom. Samo polici, Bećare, Bećare, zove ga Bombarder, kao onaj u Bosni. Bombarder! A vidimo uda! Sorry, puštaju vrijeme, sve je spremno, ide, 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 ide. Ajmo navijači da vas čuje! Probudimo Saraj! Odličan Bećar, odličan! Prepoznaje komande svaki put. Kočijašu, Mitku Langalovo je njegovom Bećaru. Vrijeme 2.05.88.